Svakako da je bitno za proizvođače da čuju aktuelnosti, šta je to bitno, šta je to važno je li, za poljoprivrednu, odnosno za tu njihovu proizvodnju. Uvek je korisno čuti neku novu stvar, primeniti neku novu stvar, videti gde se greši, koji su to problemi u proizvodnji. To je svakako korisno. I dobro je što poljoprivredna služba to organizuje za proizvođače. U svakom slučaju mi se dosta oslanjamo na njih, oni nas i obilaze i savjetuju i tako da u svakom slučaju je to dobra i korisna stvar. Ja se bavim proizvodnjom malina, imam nekih hektar i po pod malinama, to su industrijske sorte, i bavim se pčelarstvom. Uglavnom, što se pčelarstva tiče, ovako da kažem, prodajemo privatno ili individualno, a kad je u pitanju malina, hladnjačama prodajemo. Uglavnom, jer ipak to veća količina.